Ledenice, sneg i prilična količina vode koje su tokom dana usled visokih temperature i jakog vetra padale sa krovova na Valjevske ulice izazivale su neprijatnost kod prolaznika, ali na sreću niko nije povređen, potvrdili su nam u urgentnom centru. Ledenice i rastopljeni sneg koji se zadržao na trotoarima i ulicama bio je dodatni problem za prolaznike. Hodali su sa otvorenim kišobranom ili sa pogledom prema nebu, a oni hrabriji bili su prepušteni na milost i nemilost nesavesnim vozačima koji su ih prolazeći nemilice kupali. Da li vam smeta ova voda? Kako da ne smeta? I klanja, kako se klanjate? Nema kriterija. Ja, malo leo, malo desno i tako da spogeći. Pa normalno ne smeta. Pa mora da odšće čuna pola svega. Ne smeta ništa. Ne, me ništa smeta od ozda. Ništa mi ne smeta, ni voda mi ne smeta. Smeta. A vam se? Pa nema veze, kad mi je jak vetar, nije strašno. Nisam ni primetio. Javno komunalno preduzeće Vidrak će zbog vanrednih problema koje je izazvao sneg otapanjem sutra u prepodnevnim satima oprati gradske ulice, iako to nije predviđeno u zimskom periodu, kaže direktor tog preduzeća Slobodan Pavlović. Odlukom o čistoći i pranju ulica nije predviđeno u zimskom periodu, međutim zbog nastale situacije i povišene temperature spoljne mi ćemo ipak prati ulice. Mi ćemo te ulice prati jednostavno u takozvanom prepodnevnom režimu rada, nažalost ne možemo prati noću zato što je to jednostavno fizički nemoguće. Ne želimo da ugrozimo zdravlje naših radnika perući noći, mi ipak tehničku vodu uzimamo sa Graca. Znači, u toku sutrašnjeg dana dve cisterne JKP Vidrak će pratiti centralnu gradsku zonu. Pavlović je upozorio građane da će pranje u ovakvim uslovima verovatno izazvati gužve, a možda i zastoje u saobraćaju i ovom prilikom zamolio za razumevanje.